Evo, tu i tamo proviri sunce, počinje se vidjeti planina s druge strane, a počinje padati kiša, čini mi se. Nadam se da neće kiša, ja bi skupio sve ovo i lagano krenuo. I lagano krećemo prema drugoj regiji danas, koja se zove Sorija. Nekih 150 km odavde. Prvo što ćemo napraviti, pokušati riješiti ovaj deficit energije. Dron mi je bez baterija, power bank mi je bez baterija, bez energije. To ćemo riješiti, negdje doručkovat, pa se vozimo dalje. Najbliža destinacija za doručkovati i napuniti baterije bilo jedno malo seoce od 268 stanovnika tu u blizini. Seoce se zove Tragacete i pripada prirodnom parku Serranía de Cuenca. Seoce je isto tako rijetko naseljena zona sa 4,2 stanovnika po kilometru kvadratnom. Zbog nečeg je dio ovog putovanja. A evo, nizba. Lizovita nizba, rano ujutro, pasti pogledaj. Malo je ukrivo ovo. Ali dobro se drži, ajde. Super mi ova spušta. Neće mi prebrzo, stvarno nisam se još probudio da vozim po ovakvom terenu. Ne izgleda na kameri po običaju, ne izgleda. Ali ovo je nizba. Ne kliš, ajde, dobro. Evo. Šta su ovo? Sokolovi, orlovi, nemam pojma. Ali neki grabežljivac je. Ili je lešina. Izgleda ko lešina više. Ovdje ima puno ptica, svakakvih. Od ovih grabežljivaca do lešinara, koliko vam god drago. Ajde, dobro, pojeli smo nešto malo doručko, ali popili kahvicu. Kahve, balajna, jerno. I sve ovdje ide sporo, ali dobro, iskoristio sam to, bar za jednu bateriju od drona napunit. I na pola power banka. I sad idemo prema Soriji. A znate, meni ljudi, nisam ni krenuo, glavnom cestom, a već nije silazimo. Vidio sam znakove za izvor nekakve lokalne rijeke, pa sam odlučio ići to istražiti. Pitanje je bilo da li se tamo može stići motornim vozilom ili je bilo samo za pješake. Tio Portero. Ovo je stric, znači ovdje valjda će se sve ove fonte, kako se zvat, fontane zvat po nekom stricu. El tio portero, ili ne, portero je neko ko radi na ulazima, diskoteke ili na pristupima, ono, jel. Piše da voda nije tretirana, ali da nas pozivaju i da nam nude da probamo tu vodu njihovih antepasada, kako što kaže, predaka, da vidimo kako ta voda pomaže radu bubrega. Zanimljivo. Zanimljivo šta su sve tu ono ispričali, ono, da vidimo kako ova voda pomaže radu bubrega. Stavit ćemo u ovu bocu vodu koja pomaže radu bubrega. Kako svježe, čekaj. Ajde, vidjet ćemo, hoće li pomoć radu bubrega ili će biti da će malo odmoć radu stomaka. Evo. Znači, to je voda koja pomaže radu bubrega. Od strica vratara. A ovo je voda od onog drugog strica. A dobro.
Vode imamo, nije problem. Imamo nešto hrane. Benzina imamo, 90 km sam prešao od zadnjeg punjenja. Dobro, ajde. Idemo u planine. Da vidimo šta ćemo naći. A, ide put dalje. A morat ćemo se smočiti, izgleda, ako mislimo tu proći. Smočit ćemo se. Moći ćemo se izgledati. Ha. Ajde, može. Dogovore. Pomalo. Nadam se da neću požaliti. To, kako je cool zimi, ono, Rio Cuervo. Estrecho del infierno. Ha, dobro se mene. I da vidimo gdje kako počnu velike rijeke, dobro velike, oveća rijeka, regije. Počnu obično s nekim malim potočićem. I ovo je navodno kvalificirano, klasificirano. K
kao izvor, izvor rijeke. Da imamo što kaže. Svi su im ovi što su stavili, što sam vidio po putu, ova objašnjenja, raspala se od sunca, ono. Pazi kako je sve spaljeno. Zanimljivo da je sunce spalilo određene, a tamnije dijelove slike. Dobro, evo tamo neki gospodin, neki samotnjak koji ja. To bi bio ovaj izvor rijeke, zamislite ono. To je to, potočić ono. Onda ja... El estrecho del infierno. Qué nombre más atractivo, ¿no? Sí, está bien. Ahí nace el Júcar. Sí. Ahí arriba. ¿Hace años? ¿A cuántos metros estamos? No, no. 50 metros. Está. 50 metros. Da pues. La vuelta y ahí sale. ¿Puedo filmarle la explicación? Este año sale agua de mí. Sí. Porque yo hace años que no lo veía, ¿eh? Sí, ¿de dónde suele salir normalmente? Sí, está indicado, pero sí. Es... Ahora sale la que usted sube. Sí. O sea, tiene que atravesar esa curva a la izquierda y sí. Está indicado. Y hay una roca, sí. Un portal de Belén con un agujero en el fondo. Y ahí pone que es donde fluye más el nacimiento del Júcar. Vale. Pero la que va subiendo a la derecha, de todas, por la roca, en la base de las piedras, debe bajar de arriba de él. Sí, bueno, pero el nacimiento en sí, sí. Está, paso está esta curvita de aquí. Sí, está y, aquí. Y después a la mano izquierda está anunciado. Está indicado, hay un letrero, ¿eh? Vale, pues muy amables, voy a echarle un vistazo. Sí, lo que sí que resbalan mucho son las piedras. Ah, bueno, no es primera vez que subo un sitio así. Gracias, de todas maneras. Sí. Gracias. Ajde, proćemo tu da vidimo izvor. Što je neloše, malo ćemo da pronjuškamo. Kažu mi da je ovo klizavo, da budem oprezan, da ne padnem. Ima smisla to što kažu. Gospođa je sa štapom prošla. Evo. Izgleda ko kamen, a zapravo je stablo. Zanimljivo. Rekli su da je na nekih 50 metara izvor. Mrzim se penjat po planini u ovoj opremi. To je neugodno. Svaki korak mi ono opire se na koračanje. At. Stišava se zvuk riječice. Zanimljivo. Mislim da je to to već. Mislim da smo već tu. Mislim da je to to. To je sad ono neka lokvica. Nije to više ni rijeka, nego neki potočić. Evo, tu izlazi voda. Zanimljivo. Jedan dio se spušta. Ovdje je sve infjerno, ono iz pakla. Prolaz je bio iz pakla. Izvor je iz pakla. I tu od gore se spušta voda. Po nekim stijenama. Mogli bi se popet, vidi šta ima. Ali nećemo, nisam u robi. Hvala ćemo se umit tu. Osvježit se paklenom vodom sa izvora rijeke, kako se zove, Júcar. Rijeka Júcar. Evo, da se malo umijemo. Domaći vode. Dobar, ljudi, dobar, domaća voda prava, da probamo. Ima li šta bolje od ovoga? Ima li šta bolje od ovoga? Betonska kutija, čisto sumnjam. Ovo je život. Ovo je super.